Kuc, kuc, ima li koga? Daj, otvori, smrznuću se napolju. Zašto me tako zbunjeno gledaš? Pa ja sam samo mali anđeo koji je tebe došao da poželi da ti od danas sve krene na bolje, da za sve imaš hrabrost i volje, da ti ljubav bude kao najlepši san i da ti cijela godina bude lepa kao badnje veče i božiće.